Ceca Ražnatović otkriva nam kako se snašla u zvezdama Granda i kolika je borba oko kandidata. Nakon svake emisije Zvezde Granda, portali i mediji puni su tekstova o sukobima među članovima žirija. Ceca Ražnatović smatra da svako radi svoj posao onako kako najbolje ume. Mi smo dovedeni od strane produkcije zato što svako od nas ima svoj lični kredibilitet da sedi u jednoj od fotelja. Pa imamo i pravo i na sukob mišljenja i kada je nešto lično, onda je lično. Lično se i vrati kroz odgovor, a kada je nešto profesionalno vezano tamo za sukob mišljenja, isto i u tome učestvujemo maksimalno. Kada je odabir kandidata u pitanju, čak je i u prvom krugu ozbiljna borba oko njih. Možemo samo da zamislimo šta će se dešavati do finala. Zaista su kvalitetni, ali isto tako svesni smo i toga da neka deca ne pruže svoj maksimum zato što se preplaše se i scene i verovatno i žirija i produkcije. Ima u svemu tome ogromnog uticaja, ali ja mislim da se i vidi iz priloženog da žiri nije toliko strog i da dajemo šanse i mislim da to tako treba. Prosto niko od nas nema pravo da nekome uskrati pravo na šansu. Svako treba da se oproba, da pokuša. Uopšte to je njegovo pravo, a tu smo mi da procenimo da li kandidat ide dalje ili ne ide dalje. I opet kažem, ovo je jedan format koji je izuzetno lep i vezano je za muziku, nešto što svi mi volimo i uopšte što publika voli da gleda. Ali u svakom slučaju, niko od nas ne zna, možda neko ko ispadne sutra napravi veliku karijeru, jer zaista imate dosta dece koje su talentovane, pogotovo se to dešava kada prođe neki broj krugova i gde krene ono baš takmičenje kada se zalaufa i kad stvarno sjajni kandidati su na sceni i onda prosto za jednog morate da glasate, a i ovaj drugi je izuzetno kvalitetan. Tako da nikad se ne zna ko će napraviti karijeru i ko će postati veliko ime. Ceca već okuplja tim saradnika sa kojima će raditi tokom takmičenja, a među prvima je Ivana Peters. Inače, publici poznata kao Ivana Negativ, neki je tako poznaju. Ivana je sjajan pevač i pedagog i mentor, tako da će mi biti od ogromne pomoći. I pogotovo što sam ja po prvi put na takvom zadatku i volela bih da se posvetim maksimalno svojim kandidatima. Imaćemo u timu i psihologa koji će raditi na njihovoj tremi, da ih opusti. I stvarno sam planirala da napravim jedan dobar tim, da toj deci na svim nivoima pomažemo koliko može. Kaže da ne propušta Zvezde Granda i da je sada postala najvatreniji fan ovog show programa. U terminu gledam sve, ne pomeram se. Pa zaista me interesuje, ulažem sebe u sve ovo i zaista bih voljela da se to ljudima i dopadne i zarad njih, to jest prvenstveno zarad kandidata i publike, mi sve to i radimo i kada malo i preteramo sa tom šalom i sa nekom provokacijom, svi smo mi samo ljudi i emotivno reagujemo, samo